Dobar dan svima, dragi prijatelji, i hvala što ste se u velikom broju ovde u Donjem Tovarniku okupili. Nekoliko stvari koje vas zanimaju, koje moramo da uradimo ovde u okolini Pećinaca. Prvo, zato sam razgovarao ovde malo duže i zato malo kasnim sa Drobnjakom. Znate vi kako izgleda kad mu kažete da mora da uradi neki put, on uvek doda malo u parama, pa onda dok vidimo kako da to stvarno uradimo, da ne obmanjujemo narod i da ne dajemo lažna obećanja. I mi smo i prošli put govorili o ovom putu Ašanja-Brestač, to je 25 km, ali rekao bih da to posebno sada u vreme izgradnje Fruškogorskog koridora koriste svi šleperi, svi kamioni i uništavaju put i bukvalno nije više put koji može normalno da se koristi. Zato smo doneli odluku i negde od 1. oktobra krenut će radovi na kompletnoj rekonstrukciji puta, te ćete imati de facto nov put svih 25 kilometara i završit ćemo to do maja, jel'o? Do maja, juna. Završit ćemo do maja ili juna. Ja sam mislio da ćemo do maja, juna, on kaže do oktobra, one tamo godine. Ne vredi, kod njega je sve sporo, osim kad treba pare da se uzmu, tad mora brzo i odmah. U svakom slučaju mislim da je to važna komunikacija za Pećinačku opštinu i danas imate moju reč da ćemo to da uradimo. Dakle, do oktobra 2024. bit će vam kao pista put i čini mi se da će mnogo da znači svim meštanima ove opštine. Umeđu vremenu ćemo u Popincima i u Pećincima da uradimo rekonstrukcije škola i u Ašanji sportsku salu u samoj školi, u Obrežu ovaj vrtić, da nikada više ne bude nikakvih lista čekanja, pošto svako dete mora da ima svoje mesto i u vrtiću i u školi. I to su važne infrastrukturne stvari koje se tiču vas ovde. Ono što je takođe važno za sve ljude koji brinu državne probleme i koji vole svoju zemlju, hoću samo da kažem da naravno nije lak period pred nama, ali vi treba da znate da kada vodimo odgovornu politiku, ozbiljnu i mudru politiku, da Srbija uvek izlazi kao pobednik. Ja ću samo nešto da vam kažem. Ne mogu ja da osvojim sva vaša srca. Ne mogu ja da dobijem na polju emocija, Bog zna šta. Ali ono što mogu, to je da vas podsjetim da smo pre samo 10 godina, da su od nas veće plate imali i u Crnoj Gori, i u Bosni i Hercegovini, i gotovo iste plate tada u Makedoniji i Albaniji. A danas smo, iako nikada nismo zadovoljni, iako nikada i nije dobro da budemo zadovoljni, jer onda ne bismo težili tome da idemo napred, da stvari pomeramo napred. Danas smo mi prvi. Promenile su se stvari za samo nekoliko godina. Zato što smo bolje radili i zato što smo imali bolje rukovodstvo nego neki drugi. I zato vas samo molim da imate poverenje i da znate, da znamo šta nam je činiti. I sačuvat ćemo našu Srbiju celovitu, onako kako piše u Ustavu Republike Srbije, ali istovremeno nećemo biti izolovani, čuvat ćemo i mir, jer mi dece na bacanje nemamo. Mnogo smo grešaka u prošlosti napravili i takve greške više ne smemo da ponavljamo. Vama hvala. Ja ću danas da razgovaram sa vašim rukovodstvom, ali sve što mislite da je još veoma važno, a da je realno da možemo da uradimo, jer ja ne volim da govorim ono što nije moguće ili nije realno da napravimo, sve što mislite da je realno da možemo da napravimo, ja vas molim da to kažete i svojim rukovodiocima, da mi pošaljete poruku, pismo, onda ja to pročitam pa ćemo da vidimo šta je to što još za vašu opštinu možemo da učinimo. Nezaposlenost je minimalna, ali ako mislite da i po tom pitanju još nešto možemo da uradimo, mi prosto smo potpuno otvoreni za vas i vaše primedbe i te probleme ćemo da rešavamo. Posebno hoću da se zahvalim penzionerima i ženama, onima koji su uvek podnosili, usudio bih se da kažem, najveći teret. Zato će penzioneri da imaju velika povećanja penzija ove godine, baš kao što su imali prošle i početkom
2023. godine. Penzije će morati da prate plate, a damama, ženama hoću da se zahvalim na ogromnoj odgovornosti, na tome što su uvek svojom ozbiljnošću, svojom posvećenošću i svojom ljubavlju prema kako porodici, prema svojim bližnjima, tako i prema svojoj zemlji, čuvali našu zemlju od nepodnošljive lakoće neodgovornosti kojom bi smo mi muškarci ponekad našu Srbiju izložili. Hvala vam mnogo na svemu, hvala vam na ovom prelepom dočeku, na vašem gostoprimstvu i nadam se da se uskoro ponovo vidimo. Sve najbolje vam želim. Živeo Tovarnik, živeli Pećinci, živela Srbija. Hvala vam mnogo. Još ne postoji mesto gde sam otišao da mi je neko rekao imamo sve. Postoji. Još to nisam čuo u ovoj zemlji. Uvek postoji prvi put. Ali odabrano. Dobro da vam kažem, Pećinci idu brzo sad sa ovim putem Ašanja Bresta, što ćemo sve novo da uradimo, tih 25 km, to će čak i tu infrastrukturnu krvnu sliku potpuno da promeni i bit će mnogo važno. To je za godinu i po dana sve završeno i potpuno drugačije će da izgleda. I sela će onda, sva sela na putu će da izgledaju mnogo bolje, kao u Austriji i Švajcarskoj, a ne u Srbiji. I šta ovde spremate sad? Ovo, gospodine predsjedniče, ovo je replika svinjarske kolare. Ovo je se neka zove svinjski sred. Svijem ja da uđem. Slobodno, izvolite. Ovo ste sve od zemlje, od gline uradili okolo. Ovo je po starom modelu pravljeno od trske, gline, blata, kako je moglo prirodnog materijala. To je moglo u šumi da se nađe, tako je napravljeno. I to sami uradite, nemate posebno majstore sa strane. Samo su radili starije, te ljude koji su znali kako to napraviti. Zato smo mi ovo da očuvamo, da ne bi bilo sad više nema ljudi slabije što znaju. Sve to slabije. Zato smo mi ovo napravili da se ne zaboravi, da sačuvamo od zaborava. Ovde nam zbog ovoga 10.000 10 godišnje dođe u posjetu preko turističke organizacije. Da vam kažem, ja bih volao ovde da Vukana dovedem. Meni je ovde lepo. Uvek dobro došli, predsjednici. To je stvarno divno. Ali nam nedostaju zanatlije za sve, to ćemo da plaćamo. Biće bolje da budete varilac i bravar nego bilo šta drugo. Samo što to ljudi još ne veruju. Velike se promene dešavaju u svetu, u Evropi, u našoj zemlji, tako da. A ovo je stvarno prelepo ovde. Prelepo. Zim je lepši, kad sneg napolju. Sam sneg napolju ovde ovako toplo, vruće. Devojke, vama toplo, momci. Jeste. Pretoplo, da. To je najbolje zimsko. Slanina od mangulice, kobasice od mangulice. Dobro sad. Više nema ni mangulice. Da prođe post za ljude što poste, pa onda da pričamo. Da. Dobro, mnogo vam je lepo. Ako stvarno ima još nešto što nije samo do opštine, do predsjednika, što mogu da pomognu, onda hvala Bogu svega ima. Vi to kažete, zato što i taj balans u prirodi vi nama pomažete da držimo uvek kako je potrebno i ono što je važno, to je da kad se ljudi druže, da onda manje i problema ima i 550 lovaca imamo na teritoriji opštine, a ovde 50. Neverovatno. Samo u Donjem Tovarniku 50 lovaca. Svaka vam čast. Poštovani predsjedniče, imam tu čast da vam uručim ovog simboličnog Vuka, pošto sam jedini lovac. Hvala vam mnogo. Hvala i... Ali idete barabar s njima? Idem. To je... Ja da iskoristim priliku da još jednom pozovem, gdje je Vučević? Da pozovem i dame da se jave u naše specijalne jedinice, ne samo muškarce. Ja sam jedina lovac. Jer nam se već pokazalo da dame mogu da obavljaju taj posao gotovo jednako dobro kao muškarci. Ali da imaju više odgovornosti i da u pojedinim situacijama čak i bolje i brže rezonuju i donose odluke. Tako da, izvinjavam se što sam vas zloupotrebio za jedan drugi posao. Hvala vam na divnom poklonu. Volite. Hvala vam na divnom poklonu. Šta najviše volite? Da igrate, pevate? Da igramo. Odlično. A šta vam nedostaje u selu još? Šta vam fali? Šta biste voljeli da imate, a da nemate? Ajde, znate vi to. Slobodno. Bolji put, to sam razumeo. To će da bude. Šta još? Ne, ništa ne. O jedino selo gde sam došao da ništa ne fali lovcima, da ništa ne fali deci, još to nisam sreo u našoj zemlji. Dobro, deco, mnogo hvala. Hoćete da zaigrate nešto?
Ali nema muzike, šta da radimo. Ali dobro, vredno učite. Da. Dobro, dobro, dobro. Ima li deca u školi? Ima? Ima. Ima, hvala. Dobro, dobro, to je... Dobar mentalitet. Dobar mentalitet. Ide na bolje, znači. Da, u prosjeku imamo oko 200 dece po godini, novorođene, ali stalno taj... Pre dve godine smo imali 180, pa 190, sad ide 200, otprilike prošle godine. Ništa dok ne povećate na 260. E tad ćemo reći da je dosta. Sljedeće jedino pogasimo svetlo. Nisam razumeo to oko svetala i oko svega toga. I bolje da nisam razumeo, mene interesuje rezultat. Rezultat je, uvek dolazi. A rezultat je taj da Srbija ne može da opstane ako ne bude imala dece. Samo to ljudi treba znaju. Samo A da nekomu skraćujete struju, ne ide baš u 21. veku, dobro. Deco, pozdravite roditelje, sve najbolje vam želim. Hvala na divnom dočeku. Hvala. Jel ih vi učite? Danijela. Uspevate Danijela u svemu? Uspevamo, odlično su deca, uslovi su dobri, tako da. Ima li nešto što nedostaje? Ne, lokalna sam uprava to se pokrila. Šta je da vi ste se ovde svi dogovorili da mi samo kažete da ništa nije potrebno? Osim puta, šta je to što nedostaje? Osim puta? Da. Pa ja mislim da nedostaje sve ovde, stvarno ima tako dobrih uslova za odve dece, za sve ostalo, tako da jedna opština koja treba da se diči svojim uspesima, stvarno. I koliko decom, je ovo budžet sad? Milijardu 400. Je, zamisli, mali pećinci imaju milijardu 400. Pre 10 godina nije bilo ni 500 miliona. 350 miliona, sad je već milijardu i 400. Samo da vidiš, zašto je to nešto tako? Svaka nova investicija koja dođe, kako Bosch podigne svoj pogon, kako neka nova investicija dođe, više para se sliva, naravno, u našu kasu, ali i u lokalnu kasu. I onda oni imaju više novca da ulažu u lokalne infrastrukturne radove, škole, vrtići i sve drugo. I kad pogledaš razliku, to je puta 4 u odnosu na pre samo 10 godina koliki je budžet lokalni. Ali dalje ne mogu ove velike radove bez nas. Samo put Bresta Čašanja će izađe oko milijardu. Da ne pričamo o školama koje ti dođu od 80, boga mi, do 220 miliona dinara. Tako da, dobro, ti čuvaj pare za ovo. Hvala vam, Danijela. I hvala što hvala brinete o njima i što ih čuvate i pazite. Hvala deca, sve najbolje vam želim. 99% ljudi u Beogradu nije čulo za Donji Tovarnik, ali pogledajte kako su ljudi uredili život. Koliko energije, koliko truda, rada. Ali sve dolazi od, na početku dođe od ovih fabrika. Onda vidite da marljivost na kraju posebno dođe do izražaja i onda svi mogu da imaju posao. Ali Pećinci su jedna od opština koja ima, ja mislim, proporcionalno broj stanovnika najviše fabrika na svojoj teritoriji. Dovoljno da imate jedan Bosch pa da budete uspješni, a da ne pričamo o svemu drugom. Da. I to je bar 1000 iz Pećinaca. Da. Ovo ostalo uglavnom pretpostavljam Beograd, pošto moraju da budu i posebna obrazovna struktura. Stvarno vam ovde divno izglede. Šta imate od životinja? O, ptica sam video. Ovde imamo ptice i sve će biti male sitne životinje koje deca mogu da ih maze, da s njima budu, da se igraju, da, ali da je bezbedno. A šta vam je ono u pozadini što radite? Ono su replike, ono u pozadini je drugi deo, druga faza, gde će biti ptički grad, gde će deca moći da uđu i da ptice lete i da imaju s njima konekciju. Vidim ja da sad vi imate više para nego što ste računali. Ne biste ovo ulagali da nije tako. Ove kućice su replike sremaške kućica. Ove tamo preko, da, u stvari oni su živinarnici, tu će biti ukrasne živine, to će biti njihove kuće. Ali smo mi napravili replike sremačkih kuća koje su nekad bile. Mnogo lepo izgleda. Da ih sačuvamo i zaboravimo. Sve lepo izgleda. Dobro, ako završimo ovo Bresta Čašanja, onda ste najveći problem rešili ovo činjenicu. Uz ove škole i nešto još sportskih sala, da ljudi... I ovo nisam ni govorio, zaboravio sam da govorim o kanalizaciji za ovih 5 mesta od Deča do Popinaca, ali dobro. Jeste, dve sve kada... rade, tri. Da, tri još treba. Dobro. Ako to uradimo, to je ono što posle toga može to stvari. Najskuplje, najmanje se vide, a u stvari su najpotrebnije one prave razliku. Tek tada možemo naša sela da poredimo sa selima u nekim ozbiljnijim zemljama. Tako je.
ali to su godine i godine investicije potrebne. Ivice, koliko je ukupno potrebno para za ovo što smo započeli samo ovde za kanalizaciju? Ovo što je započeto je trenutno oko 750 miliona. Ali a ovo drugo što treba da dodamo? Otprilike toliko još. Če milijardu i po? Da. To ti je 20% više, 25% više od tvojeg budžeta. Da. 20% više. Godišnji. Dobro, to moramo sve mi da finansiramo, nema to šta. Kod koga je to, je li to kod Irene ili kod... Kod Irene Murjevića. Dobro. Dobar dan, gospodine predsjedniče, dobro nam došli. Ja sam Ljubica Bošković, direktorica turističke organizacije opštine Pećinci. I velika mi je čast što mogu da vas pozdravim pred ovom simboličnom tvrđavom, ali mi na teritoriji opštine Pećinci imamo i pravu tvrđavu, tvrđavu Kupinik, koja je u srednjem veku bila poslednja srpska srednjovekovna prestonica, pa otud i ova odora, despotice Angeline Branković, koja je vladala, živela i sa svojim narodom patila upravo u Kupiniku. Kupinik je za 70 godina produžio život srpske države u srednjem veku nakon pada Smedereva. Ja se iskreno nadam da ću jednog dana imati tu čast i zadovoljstvo da vam poželim dobrodošlicu pred obnovljenim zidinama naše Kupinika, koji je bio bastion srpstva i hrišćanstva. Sve sam se pitao, toliko je lep ovaj uvod bio, samo sam se pitao... Zato nam tam ništa samo ne treba. Samo sam se pitao šta dolazi. Zato su ovi svi govorili ljudi da ništa nije potrebno i tako dalje. Ljubice, koliko para? Pa projekat se radi. Otprilike pitam dok vi ne završite projekat, samo da znam okvirnu vrednost. Ja, šefe, ja sad ne znam tačno koliko tu para. 3 do 5 miliona evra. Evo, da. Ovo je ako si to smislio. Uvod je ovako divno, šarmantno damo si doveo da to ne može govori. Ja se onda nadam da će taj obnovljeni Kupinik biti meka, turistička meka savremene Srbije. Ljubice. Preko ministarstva turizma imamo više programa koje možemo, ali moramo, ali moramo da prebacimo na 2 godine, ne možemo na 1 godinu. Upravo to, fazno. Znači minimum 2 do 3 godine, ali ajde da ti vidimo. Ti plati projekat, uradite projekat, mi ćemo hoćemo deo početnih radova da platimo za ovu godinu, onda ćemo to da prebacimo za sledeću godinu. Već radimo mapiranje i istraživanje. Hvala Ljubice, razumio sam sve. Veoma ste šarmatno to izvedi. Hvala vam. Kojim putem još možem da se ide ovamo na Kupinovu i da, na ovaj sremski deo Surčinske opštine. Može Progar. Da se preko Progara, Boljevaca i Progara doći, znači. Na Kupinu, da. Znači, može sve s ove strane, od Jakova, Bečmena, Petrovčića, Boljevci, Progar, pa Kupinovu, pa se dođe na meni tovarnik, ok. Da ne mora samo autoputom. Pa. Čak i Obrenovac, mostom. Da, ok. Mislim, sad sam razumeo. Nisam 100 godina bio ovom Boljevcima i Progaru. A čitav sremski deo... Pa su sjeli. A prelepa sela, nego moraju još da budu bogatije, puteve moramo da uradimo. Išao sam nedavno Prokuplje Blace i to je delovalo onako najsiromašnije. I sad kad prođete, kad smo uradili nov put, iako je siromašni deo Srbije, mnogo siromašniji nego ovaj ovde, to deluje kao da ste, neću da kažem u Švajcarskoj, ali put donese sve, život donese, to je nevjerovatno. I zato niko s polja ne daje više pare za puteve. Za sve drugo može, samo za puteve nema pare. A mi moramo sad da izmislimo negde milijardu ili dve, i to u evrima, da bismo baš u puteve uložili. To nam selo snaži, to nam jača selo, to daje ljudima mogućnost da ostanu. Jer nam ovo ovde daje šansu i da imamo više dece. U soliterima niko neće da ima više od 3 dece. Kad kažem niko, skoro niko. Koga znate u soliterima da ima više od 3 dece? A na selu ih ipak ima. Srbija ne može da opstane. Sve što radimo i gradimo, ko da gradimo za nekog drugog ko će samo da preuzme za 50 ili 100 godina, a ne za svoju zemlju i za svoju decu. Okay. Dobro, hvala vam ovde na gostoprimstvu, hvala vam novinari što ste bili danas ovde. Same radite ovo? Da. Jeste vi pomagali nešto oko pekare? I onda to radite. I koliko dnevno proizvedete peciva ili... Lepa, desečno. Prosečno može jedno 10 kilograma. 10 kilograma? Tako je. Dobro. E, tamo je čovjek napravio, Stamevski se prezivio, 53. napravio pekaru, nekoliko hlebova radio, sad rade 34 tone. Kolača. Pa je hleba najviše, peciva sve ukupno.
šta ljudi urade za 70 godina kad je porodična firma i kada vredno rade. I Ljiljana Habjanović je tu meni knjigu poklonila. Ljubice, vi ste svoje završili i obave na svetke. Čestitam vam još jedno. Hvala vam, predsjedniče. Hvala vam na divnom dočeku. Šta sve zna? Pa to je ručno hranjena. Aha, ručno hranjena. Da, ručno smo je hranili. Potpuno pitamo. Ženska, Edel, nas be radimo tu. Drago mi je da vas vidim.